dobrodošli nazad na moj kanal. Ja sam Teodora i danas sa vama želim da pričam o jednoj knjizi koju vam na neki način preporučujem zbog sajma. Kao što sam obećala u prethodnom videu, krećem polako sa tim nekim preporukama za sajam. Sinoć sam pročitala ovu knjigu, još uvijek sam pod utiscima, tako da hajde da snimim odmah ovako dok su sveže utisci. Radi se o knjizi Zaprati me. Ovo je knjiga izdavačke kuće Public Practicum i svakako će vam u opisu ovog videa biti link ka ovoj knjizi da možete da pročitate, na primjer, ovo pozadi, da se informišete o ceni i tome slično. Ako vas zanimaju moji utisci o ovome, ostanite sa mnom do kraja videa. Dakle, o čemu se radi? Tessa je devojka koja pati od agorafobije. Ako sam dobro razumela, to je strah od otvorenog prostora i gužve. Stoga ona sedi zatvorena u sobi i njoj dolazi psihoterapeut svakodnevno ili par puta nedeljno da razgovara sa njom o problemima, odnosno o čitavoj toj zbrci. Ona, Tessa, u jednom trenutku odlučuje da napravi Twitter nalog i piše neku, čini mi se, priču koja je postala senzacija na toj društvenoj mreži. U toj priči se spominje Erik Thorn. On je pevač, mlad pevač koji je, mislim, zvezda u usponu i ostalo. On također ima Twitter nalog, ali kao što to obično biva, svi ti poznati nemaju vremena i nemaju vremena za klik za praćenje nekih običnih smrtnika. Tako da oni prosto dele sve te njegove objave i postoji armija fanova na Twitteru koji ga non stop prate i ništa, bukvalno ništa im ne promiče. Čitava zbrka počinje zapravo od momenta kada se javi izvesni Taylor i šalje poruku Tessi, a njegovo ime na Twitteru je, da proverim, Erik Thorn je užas. I sada njih dvoje tu započinju neku konverzaciju i Tessa je iznenađena zapravo, tako bar stičem utisak, i dopada joj se to i oni kuckaju izvesno vreme, čak par mjeseci. Dakle, mi u ovoj knjizi postoje ti tweetovi, postoje neka razmišljanja Tessina i Erikova i između svega toga postoje policijski izveštaj i tačnije transkripti gde mi saznajemo, odnosno naslućujemo šta se tu zapravo sve desilo. Knjiga je zanimljiva, meni se dopala, radnja vas konstantno vuče, kao što sam već rekla, da zanimljiva je, napeto je, jer vi možda slutite šta se dešava ili šta će se desiti, ali zapravo nemate pojma, mislim, bar ja nisam imala pojma kada sam došla do kraja. I taman kada mislite da ste došli do kraja, dakle ja sam si već bila tu negdje pred kraja, vidim da imam još vrlo malo stranica i računam dobro, sada će da se zaokruži ta priča, da to bude to. I međutim, kada sam pročitala posljednje 2-3 stranice, to uopšte nije bilo zaokruženo, to je zapravo bio, na kraju je bio početak. Dakle, tek treba da saznamo šta se desilo i ja sam saznala među vremenom da postoji nastavak ove priče koji nije preveden kod nas, tako da ja se iskreno nadam da će do vrlo uskoro dođe dok mi je još ovako sve sveže u glavi, jer ja da čekam da vidim šta se tu zapravo dogodilo. E sada, cijela ova priča me potakla na razmišljanje o društvenim mrežama, o opasnosti na društvenim mrežama, o deci koja lično smatram, mislim da nisu sva deca dovoljno zrela, da tako kažem, za neke društvene mreže, odnosno za korišćenje tih društvenih mreža na neki pravilan način. Tako da, eto, prosto o tome sam razmišljala i razmišljala sam o tome koliko zapravo društvene mreže jesu opasne, koliko malo se razgovara sa decom o tome. Mislim, ja sad neću da pametujem, ja nisam roditelj, ne znam šta se dešava i neću da generalizujem, sigurna sam da postoje roditelji koji prosto kontrolišu svoju decu bar donekle i koji na kraju krajeva veruju i razgovaraju sa njima o tim nekim potencijalnim opasnostima i na taj način mogu to sprečiti. Ne znam sad koliko
se deca interesuju za sve to, mislim da je njima samo bitno kakve komentare će pisati, kakve slike će kačiti i tome slično. Ne znam to šta bih, opet kažem, ja to neću da pametujem na tu temu, ali mislim da bi se mnogo više trebalo pričati o tome, tako da moje neko lično mišljenje, pošto smatram da ova knjiga napisana za tinejdžere, omladinu, mislim da ne bi bio nikakav problem da pročitaju neka mlađa deca koja su se tek nedavno susrela sa pojmom društvene mreže i Instagramom, Twitterom, Facebookom i tome slično, mada ja verujem da mnoga deca mnogo više znaju o društvenim mrežama nego ja, eto. Ali, eto, opet kažem, to je neko moje mišljenje. Mislim da nema nekih strašnih stvari, u smislu nema nekih gadosti, nema nekih ružnih stvari koje bi eventualno mogle na neki način da zasmetaju deci, tako da mislim da bi bilo sasvim u redu da i oni pročitaju, da bi eto videli šta sve može da se desi ako ne budu dovoljno pažljivi i ako se na neki način opuste. I isto tako je bitno da slušaju sopstveni neki osjećaj, jer vrlo često mi i idemo protiv tog našeg osjećaja koji nam govori da nešto nije u redu, a opet nastavljamo neke stvari. Tako da eto, nadam se da vam se svidio ovaj video i da vam je dovoljno mojih utisaka, da sam vas bar malo zainteresovala za ovu knjigu. Ova knjiga Brane se dešava u 2016. godini, tako da to nije daleko od sadašnjosti i mislim da je potpuno prilagođena ovom vremenu. Sve se to dešava, samo što eto ovdje je izdvojena ta jedna devojka koja pati od agorafobije, a i taj pevač koji je eto jadna ličnost. Ali mislim da sve to može da se prenese i na običnu devojku iz kraja i nekog momka iz kraja. Lajkujte ovaj video ako vam se dopada, zapratite me ovdje ako već niste i ništa, pratite me na Instagramu, na mojoj Facebook stranici i ništa, ja vas pozdravljam do nekog sljedećeg videa. Ćao!